Daj mi še jedno neki tunel, bre, tu ubilo ga. Šta da radim, brate moj? Ja šta ti kažem, jebena situacija, ja sam to prošao. Nisi ovako, sigurno. A, nisi ovako, slično. Moraš šta sam dalje, ne, to, šta ćeš tu reći? Izblamirala me, brate, aj što je nju, nego sam... Ovo je katastrofa. Ako ne ženi za mene, bro. Ovo je katastrofa. Da mi neko to pričao, nikad ne vjerujem. Nikad u životu. Sve sam mogao vjerovati osim toga. Ona je sad lagana. Pavio kamen sa srca, ona je sad lagana. Da, imala teret, imala teret. On sad priča sa svima sve. Imala teret, veliki teret. Nevjerovatno. Sad si mi rekao da... Zamolio sam je samo da mi da psa. Ja ostajem sam, brate. Pas mene voli najviše. Voli i nju, ali meni je beka ono... Da.